Mladi voćar Stefan Lukić iz sela Plaskovca, koje pripada opštini Topola, imao je mnogo ponuda za život u velikom gradu, ali je njegov izbor bio ostanak na porodičnom imanju. On je pripadnik četvrte generacije poljoprivrednika koja se uspešno bavi voćarstvom. Ovaj deo Šumadije nadaleko je poznat po nepreglednim zasadima jabuka, kajsija, trešanja i nektarina, pa svako domaćinstvo ima makar po jednu od ovih voćnih vrsta. Trenutno je u ovom kraju nešto slabija otkupna cena kajsija, kaže naš sagovornik. Moja porodica se bavi voćarstvom već 3-4 generacije, tačnije ja sam četvrta. Tu smo imamo nekih 17 hektara voća, imamo najviše od voća, to jest jabuke, breskve, nektarine i imamo dosta trešanja. Šta je sada aktualno, šta se bere? Pa trenutno se beru ove nektarine, ove rane sorte nektarina, bere se višnja šumadinka, višnja oblačinka. I to je to, i kajsija je krenula trenutno, ali za kajsiju se nešto žale da je cena trenutno mala, nešto mi nemamo nje mnogo, ali čujem da je cena vrlo niska. Voćari neće mnogo zaraditi ovog leta. Trenutna cena nektarina kreće se od 50 do 60 dinara, što je ekvivalent za zaradu ravnu nuli. Skupa hemija i đubriva ostavljaju minimalan prostor za prihodovanje. Na putu do Topole prolazili smo pored Čačka i okolnih sela gde smo mogli da vidimo mnoštvo neobranih stabala kajsije. Upitali smo pojedine voćare i prolaznike zbog čega je to tako i oni su nam odgovorili da nemaju interesa da beru. Preparati su poskupeli mnogo, đubre, to je hemijska đubriva su također poskupela mnogo, tako da sad je na nuli nekoj trenutno, ako se nešto ne promeni. Voćari iz okoline Topole su dobro prošli sa trešnjom ove godine. Otkupna cena bila je nešto iznad 2 evra, a na tražnju je uticala krupnoća i kvalitet ploda. U godini opšteg poskupljenja treba dobro promisliti o svakom narednom koraku i budućim ulaganjima. Jabuka je i dalje voćna vrsta koja, uprkos brojnim tretmanima, donosi lepu zaradu. Prošle godine prosječan rod kretao se oko 50 tona po hektaru. Najprofitabilnija je jabuka, ona mnogo rađa. Jeste da ima dosta polivanja, ali protivgradne mreže, voks palete i nekako se najviše ona isplati. Sad su trenutno u Bresku i Nektarinu, ima mnogo ulaganja. Tripsa ima veli, pojavila se, mnogo je ovdje ima trenutno. Ne znamo kako da je uništimo, polivamo, ali vidjet ćemo šta se tu dešava. Ipak je jabuka za sada najbolja kod nas, što se tiče količine roda koji daje po hektaru. Voćarske zadruge i organizovanog otkupa u ovom kraju nema već godinama. Voće se predaje lokalnoj hladnjači i za njima se postiže dobra saradnja, kaže Stefan. Pomoć države u vidu subvencija naš sagovornik je koristio prilikom podizanja mladog voćnjaka kada je dobio povraćaj novca za protivgradne mreže. Ono što bi voćarima ovog kraja više značilo od klasičnih subvencija jeste zagarantovan otkup i povoljna cena goriva za traktore. Nema zadruga, imaju tu dve velike hladnjače koje otkupljuju. Nemamo problema sa njima nikakvih, oni redovno plaćaju, uzimaju uvek robu od nas, tako da tu nema problem. Samo je problem cena što država neće pomogne neku subvenciju da nas nešto, ne znam ja tačno kako da objasnim. Ja sam podigao jedan hektar protivgradne mreže Leoni Group u saradnji sa njima iz Kraljeva, ali ne treba nama ta subvencija, nek nam obezvede samo cenu i da nam spuste u malo naftu i ne treba nama subvencija, lako ćemo mi sami da znamo gdje nam je matematika i šta da proizvedemo. Inače, subvencija je manje više bitna u cijeloj toj priči. Samo da nam obezvede sigurnu prodaju i cenu, naravno, zagarantovano. Uprkos teškoj situaciji u poljoprivredi, Stefan ostaje na selu. Sa nepunih 30 godina on će nastaviti sam da vodi voćarsku proizvodnju kao što su to radile generacije pre njega. Dalji planovi su da vidimo malo situacije da se smiri na tržištu u Evropi gore sa Ukrajinom. Nećemo širimo zasade ništa dalje, ostajemo na ovim pa kako bude. Posle kajsije i nektarine na red dolazi berba, breskve i jabuke. Popularna sorta Granny Smith namenjena je izvozu, a ovdašnji voćari mogu da se pohvale kvalifikovanom i dobrom radnom snagom. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.